Ljudska sueta, novac, različiti pogledi ili ideje, mnogi kažu i srpska posla. Kako god bilo, ali jedno je istina. Nije prošlo ni 3 meseca od osnivanja pokreta Mi glas iz naroda, a oni su po drugi put se podelili. Međutim, ovaj put, ovim razlazom, nije isključeno da će se baviti i advokati. Danas na ovu temu sa mnom u studiju razgovaraju Aleksandar Gajović, novinar i publicista, Olivera Miletović, novinarka i Dragan Petrović, politikolog. Dobro jutro i dobrodošli u Infojutro. Dobro jutro. Šta je u pitanju? Je li novac? Je li sueta? Evo, čuli smo izjavu od gospodina Nestorovića, nikakve pare dobiti neće. Znamo na šta je tačno mislio. I jeste, kad pogledamo koliko sam upućena u Republičkoj skupštini, to je 6.000 evra po poslaniku, znači njih je 13, 6 puta 13, 78.000, je li tako, mesečno. Evra. Da, mesečno. Plus plate. Da. Vidite, šta ja mogu da kažem? Ja mogu da govorim kao politikolog, završio sam na osnovnim studijama političke nauke, politikoški odsek. Dakle, on se bavi političkim sistemom. Između ostalog, to je jedan suvoparan odsek. Uglavnom, ljudi idu na spoljnu politiku, ja sam posle magistarske i doktorske studije spoljnu politiku, ili idu na novinarstvo, ili na socijalnu i tako dalje, ali taj suvoparan odsek se bavi uređenjem političkog sistema i organizacijom političkih stranaka. Svaka organizacija od, dakle ovo govorim načelno, od ribolovačkog društva do najjačih stranaka koje imaju možda u velikim zemljama milione članova, imaju isti princip od 20. veka pa do sada. A to je jedan čovek, jedan glas. Šta to konkretno znači? To znači da svaki čovek koji je član tog udruženja, stranke, društva i tako dalje, ima pravo da glasa za uređenje te organizacije i njegov vrh. To se postiže preko, kad su masovne organizacije, dakle preko delegatskog sistema. Dakle, vi imate, kad krećete od nule, čuvenu osnivačku skupštinu. Zakon Republike Srbije je apsolutno kompatibilan sa ovim elementima. I on podrazumeva da onog trenutka kada postanete pravno lice, a to je u APR-u, dakle ja sam predsednik Srpskog privrednog kulturnog kluba koji obuhvata više uglednih profesora univerziteta, doktora nauka, 2 generala, 8 pukovnika, naravno penzionisanih i tako dalje, i mi smo sve to prošli. Dakle, vi morate da imate osnivačku skupštinu, morate da imate skup svih članova u tom trenutku i morate da imate statut. Da skratim priču, fenomen koji ja ne umem da protumačim, tu postoje 2-3 fenomena koja su zbunjujuća. Koji su vam zbunjujući? Oni nemaju statut. Dobro. Dakle, statut su pravila igre. Dakle, ne može to, ja sam dobar sa Perom ili Mikom. Tačno je regulisano. Dakle, postoje 2 verzije osnivačke skupštine. Prva verzija je, koju su oni verovatno imali, neku improvizaciju, da se ne biraju stranačka tela, već samo opunomoćeno lice koje predstavlja organizaciju pred zakonom. I da biste prošli sve to, vi morate da date vaš osnovni program, da nemate gaženja ljudskih prava, rasne i nacionalne i svih ostalih prava sa kojim vi možete biti osporeni ili biti vraćeni. Drugo, vaš naziv ne sme da podsjeća i da ne idemo dalje. Oni su to prošli sa velikim zakašnjenjem. Dakle, oni, to je prosto njihova odluka, su se formirali kao YouTube klub u februaru i registrovali tek negde mnogo kasnije. Međutim, ovdje imamo fenomen kako su oni izašli na izbore. I najzad imamo jedan fenomen koji politikološka praksa ne poznaje. Znači, ja odgovorno tvrdim da ovako ne postoji i oni su kao takvi unikatni. Znači, o čemu se radi? A šta ne postoji? Samo da objasnim o čemu se radi. Dakle, ako imate 100 članova, 200 članova, 300 članova, vi birate neko telo ili direktno birate predsjednika ili jedno i drugo. I onda to telo crpe legitimitet od svih članova. I
To tako funkcioniše u skladu sa statutom. Statut uglavnom podrazumeva upravni ili glavni odbor, onda još uže predsjedništvo i najčešće predsjednika, potpredsjednika i drugi. U ovom slučaju vi imate sedam ljudi. A kako vi podržavate? Ja vam govorim sa stručnog aspekta. Da oni su napravili nad telo od sedam ljudi, koje je jedino to telo. To nam je sve apsolutno jasno. To sve... Ne, ali vidite, samo da zaključim, to ne postoji u teoriji, ne postoji u praksi, to ne može da funkcioniše i to je negde, ne samo nedemokratski, to ne može, znate zašto, sad ću vam reći. Jer drugi ljudi koji dolaze, vidite, drugi ljudi kao dolaze, evo vi ste Đoković ili Kusturica ili milioner i hoćete da budete član tu i vi se učlanite. Vi niste ravnopravni jer ne možete da uđete u to telo. Dobro, ali kaj, ajmo da se vratimo, Olivera Reza. Da konkretizujem, da, mnogo ste ga odužili u detalje. Šta ljude interesuje? Da. Dakle, nisu oni mnogo neobični. Pričalo se da je to jedini pokret na svetu koji je, eto tako, ušao u parlament, nije tačno. 2000. godine Partija Srpskog progresa, koja je nastala mesec dana pre decembarskih izbora, zahvaljujući televiziji Palma Beogradskoj, koja je u to vreme bila jedina opoziciona, je u stranku Srpskog jedinstva ušla u parlament, imali su preko 200.000 glasova. Dakle, trenutak je bio takav, jedan deo naše populacije je nezadovoljan 5. oktobrom učešćem, Socijalistička partija Srbije, Srpska radikalna stranka je doživala drastičan pad. Dakle, u ovom slučaju mi, Glas iz naroda, su zahvaljujući Happy-u, aktuelnostima, postali prepoznatljivi, obukli su rusko odelo i taj jedan tvrdi nacionalni, da kažem, deo glasačkog tela je glasao za njih, jer to traje godinu dana, dakle, iz nedelje u nedelju, odnosno iz večeri u veče. Dakle, to se dešavalo. E, sad imamo i društvene mreže, imali su YouTube kanal, tu su oni se svi pojavljivali, govorili i tako dalje i tako dalje. I šta se desilo? Hoću da kažem da ovo što se desilo je zaista, mislim, nedostojno komentarisati. Mislim da svi naši neprijatelji i prijatelji mogu da trljaju ruke, naročito stranci, jer smo konačno dokazali da u Srbiji ne može da postoji alternativa jedne ozbiljne srpske nacionalne partije. Neodgovornost, mislim, vi ako uđete u politiku, vi morate imati odgovornost pre svega prema vašim biračima. Dakle, biseri su bačeni, da ne kažem pred koga, a biseri su glasovi. Dakle, mi pričamo o statutu, ko je u pravu, ko nije u pravu, ko se ocepio, ko će praviti stranku. Suština je kasa, račun i novac koji se dobija. Taj slučaj je bio sa Radulovićem, dakle, on je čovek koji isto ima udruženje građana, kao što je i ovaj, mi Glas iz naroda. U Republičkom parlamentu su mnogo veće pare. U Republičkom parlamentu, da. Učuju i Nestoroviću. Da, i sav novac je išao na njegov žiro račun, jer samo jedna osoba može biti ovlašćena, pošto je to društvo građana, udruženje građana, nije politička organizacija. I dakle, sve ovo što se dešava i čemu mi prisustujemo u jednom blamažu, u jednoj neviđenoj sramoti, od onih koji sebe zovu intelektualcima i elita, a i vrlo je važno da definišemo šta je intelektualac i šta je elita, od antike do Sartra, to je neko ko osvetljava put svom narodu, a za uzvrat ne traži ništa. Ovde je stvar obrnuta, ovde je žiro račun i novac glavni problem, ali da ne upadnemo u klopku. Dakle, mi o svemu pričamo, samo ne pričamo o izneverenim glasovima, o prevarenim ljudima koji su poverovali u tu priču, koji su, ja sam pažljivo čitala komentare, recimo jedan čovek kaže da je, to je srednji sloj ljudi, da ne kažem siromašan, 70 km putovao u Valjevo da bi im dao podršku. O njima niko ne govori, oni se nikom nisu ni izvinuli, nisu tražili, prosto kao da ti ljudi ne postoje, koji su njima dali mogućnost da imaju plate od skoro 200.000 i da svakog meseca na taj žiro račun, čiji je profesor Nestorović jedini, mislim, ovlašćeni, leže koliko? 70.000 evra. Dakle, kako da vam kažem, ako je tačno da je korona, odnosno najsmešniji virus na svetu, ovo je najsmešniji pokret na svetu koji se ikad osnovao. I sad zamislite vi, govorim o odgovornosti,
Ne znam, da li su se oni sami skupili ili ih je neko skupio, nebitno kako ih je skupio, tako ih je i raskupio. Sad zamislite da su naši vojnici, mladići golobradi, ovo su sede glave, ovi ljudi o kojima govorimo, pa prema tome trebali bi biti odgovorni. Kad su branili zemlju na Košarama, da su se oni tako posvađali, pa da su rekli ti idi tamo, a ja skidam pušku. Ne, nego su branili zemlju, svoje živote ostavili, bili su golobradi mladići i smatram da ove sede glave koje sebe zovu elitom, intelektualcima, zaista treba da bude sramota od svih onih, kako da kažem, stvari koje smo mi ovih dana morali da slušamo, ko je kome dao novac, ko nije dao novac, ko je koga hteo. To je potpuno ispod dostojanstva nas kao naroda. Mene je sramota zbog naših komšija, prosto šta su morali da slušaju, a oni su elita i ostvareni ljudi. Dakle, formulisala sam šta je intelektualac i šta je elita, pa prema tome, kažem, i suviše sve banalno i prljava voda i svi se pomalo valjamo i s tim završavam da ne oduzimam vreme kolegi, ali mislim da je to jedna zaista velika sramota za njih. Moram da pitam za glas mi iz naroda, pokret mi glas iz naroda. Interesuje me koliko su oni i dalje konkurentna roba na ovoj političkom tržištu, političkoj sceni? Ja ću svoje izlaganje postaviti pitanjem zašto ljudi ulaze u politiku i da se njom aktivno bave? Iz interesa. Nažalost, u Srbiji ne postoji opšti nacionalni interes čime se neko ulazi u politiku, već lični. To je upravo i sa ovom partijom u pitanju. U pitanju je desetak ljudi koji imaju svoje profesije, koji mogu nečim da se bave. Ne! Hoćemo da se bavimo politikom. Iz ličnog interesa koji na kraju balade se pretvara u nešto što je trgovina tim interesom, da utiču na nešto. To je suština problema svih. Teorija je teorija, praksa je praksa, ali ovo je istina. Gospodin Nestorović i njegova ekipa ušli iz klasičnog ličnog interesa u politiku. E, zato su se brzo i raspali, jer nisu mogli da se dogovore ko je glavni. To je ovo, jer ko je glavni, naravno, najviše utiče. Jasno. Ovi drugi. Tako da je tu je suština ovaj problema. Zašto se ulazi u politiku? Nažalost, malo je oni koji se bave i danas politikom za dobrobit građana Republike Srbije, već, pa ja znam vrlo dobro i vrlo sam dobro informisan, odmah da vam kažem, da vi znate kakva je gužva da se uđe u parlament. Zašto? Ne da bi se doprinelo kvalitetu rada parlamenta. Ne, da bude viđen na televiziji i da ima neki uticaj u svom okruženju. Isto je tako i na gradu. Nažalost, mi smo ušli od 17. decembra pa na ovom u postizbornu krizu. Ta kriza se već ogledala u Republičkoj skupštini, a što se tiče Beograda i štetu koju mi svi koji živimo u Beogradu, Beograđani i trpimo, to ćemo tek da osetimo. Jer ne vidi se, nije na vidiku uopšte kada će se bilo šta na nivou Beograda konstituisati. S jedne strane, s druge strane, ovo kako je postupio Nestorović i njegova grupa nije samo neodgovorno i neozbiljno, već šarlatanski. Iskreno da vam kažem. Koliko izgleda sve to koje na deče igra, nisu shvatili politiku ko ozbiljno. Međutim, ako se setimo kako je uopšte Nestorović postao, da tako kažemo, javno poznat, on je za vreme korone tako eto tu nešto bio u tom nekom kriznom štabu i ono i ovo, ali je vrlo ispao zbog svojih nekih potpuno naopakih Ali izvinjavam se kolega, evo i to poznat, to se stalno pominje, da li je neko, ja mislim da, ne mislim, sigurna sam, vi ako ste na estradi, ako radite u cirkusu, vrlo je važno da budete zabavni, da budete poznati. Biti poznat ne znači i biti priznat. Dakle, ja mislim da je princip politike ono koje nam je ostavio osnivač Srpske države sa Berlinskog kongresa Jovan Ristić.
autoritet, a to znači poštovanje, a to znači odgovornost, a to znači vaša biografija. A što to sad znači upravo kada je profesor Nestorović u pitanju iz vašeg ugla? Pa ja moram da priznam da su mene zvali u taj pokret i ja sam odbila iz mog ugla. Čega? Ja tu imam i baš onako bliske prijatelje u tom pokretu za koje sam sigurna da su iskreni patrioti, ali mislim što šta mi je tu nedostajalo, naravno, i odbila sam. Profesor Nestorović je zabavan, mislim, tako, ljudi vole da ga, mislim, da ga slušaju. Međutim, ja kada se odredim prema političaru, to podrazumeva da verujem da će taj neko, naravno, pre svega biti odgovoran, ozbiljan i da će odluke donositi. To je jedna stvar. Druga stvar, ja sam zaista za mnoge vrlo rigidna, crno-bela. Čitav moj život je srpska nacionalna priča. Ja nikad nisam skrenula ni levo ni desno. To je moja trasa i svako ko me zna, zna da je to, mislim, 30 i nešto godina. Ja ne poštujem i ne verujem ljudima koji su promenili 10 partija, a te partije su uvek baš tad bile na vlasti. Dakle, to su ljudi koji uvek idu uz vlast. Neću reći da imaju taj slugeranjski mentalitet, ali ću reći da su prosto konformisani, nisu spremni na odricanja. Biti patriota, nacionalista, evo, kolega Petrović to jako dobro zna, proteklih godina, to je pre svega podrazumevalo biti šikaniran, biti bez egzistencije, ali vi ako imate taj žar, ako imate taj ideal, ako imate tu strast u sebi, niko vama ne može da kupi. I s tim završavam. Svi smo imali moralne iskušenja. Prvi put ću sada reći, pre nekoliko godina postoji politička partija koja me zvala da budem kandidat za predsednika države. I rekli su, moj zadatak je dva puta da se pojavim na televiziji i dobijam to što dobijam. Pošto sam bukvalno u krevetu bila, spavala, probudili sam, rekla sam, javljam se za 15 minuta, popila kafu i rekla, ne, hvala, ne pristajem. Međutim, oni su već objavili, smatrajući da je ponuda takva da ne može da se odbije, da će njihov kandidat biti žena. Sreća, pa nisu rekli moje ime, pa su onda našli jednu drugu osobu. Dakle, ta osoba i dalje ima svoju partiju u parlamentu i to nije, kako da kažem, ono od danas do sutra. Hoću ja kažem, svi mi koji smo u javnom životu imali smo svoje, neću ja kažem vidovdane, ali svoje iskušenje i neka svoja moralna testiranja. Smatram da je sve ovo toliko nepošteno prema našim građanima, da ne kažem prema srpskom narodu, koji je imao kakvu je imao i istoriju i prošlost i sadašnjost, a i budućnost koju nam najavljuju. Da je to u najmanje ruku nedolično poigravati se sa nečijim emocijama, uveravati ih da će se ne znam šta desiti, da biste se razišli nakon, ne znam, 10 dana, zato što se ne zna kod koga su novci, gde je kesa i tako dalje. Inače, dizači ruku u parlamentu, ja ih tako zovem, su oni imaju oko 200.000 dinara platu i nemaju nikakvu odgovornost. Da. Znate, lekar specijalista, što je moja ćerka, znači 6 godina medicine, 5 godina specijalizacije, odgovarate za život, ima platu 120.000 dinara. To su sve stvari, kako da kažem, koje mi moramo da promenimo ako želimo da napredujemo, da se razvijamo i da se ne pretvaramo u gomilu poltrona. Ali kada ste sad rekli za vašu ćerku, s druge strane imamo profesora doktora Nestorovića, je li ovo za njega moralno iskušenje? Vidite, pošto sam ovaj bio iskri, koja je suština mog izlaganja? Dakle, mi imamo jednu situaciju u zemlji takva kakva jeste. Realno postoji potreba za patriotskom opozicijom. Dakle, za ljudima, jer mi imamo takozvane žute ljude koji su okrenuti, ne znam... Ali mi imamo patriotsku opciju. Vidite, nemamo, ozbiljno. I ta scena je prilično prazna. Prilično prazna. Vidite sad ovo, samo ako mogu da kažem. Znači, ja sam bio u rukavicama, nisam ništa teo da kažem lično, ali ovo o čemu ja govorim, oni su ljudi obrazovani. Nemoguće je da oni to nisu znali. Dakle, pazite. Pa da bilo to što su obrazovani ne može ovo znači da neko je moralno... Postoji veliko interesovanje u javnosti. Znači, mi imamo 80% građana u Srbiji koje je protiv ulaska u NATO, koje je protiv uvođenja sankcija Rusiji, koje je protiv realne predaje Kosova i Metohije. Ne neke crvene linije imaginarne, već je realno. Koji je protiv neomonetarističko, neoliberalne, neokolonijalne ekonomije.
A imate žute koji uzimaju ti 10 do 20% i imate vlast koja najveći deo ovih ljudi uzima za sebe. Znači, u njih ubede. E, i imate patriotsku opoziciju koja je močvara. A ona bi mogla kao neki zgodan, potentan momak... Pa čekajte, dođe... malo pre ste mi rekli da nema patriotsku opoziciju. Ne. Sad dolazimo do ovoga. Pazite, u ovoj zemlji, gospodin Nestorović, koji sam imao prilike da se upoznam, znači, on je retko harizmatska ličnost. To je moj utisak. Znači, on je čovek s kojim sam razgovarao u 4 oka nekoliko puta, posle tih gostovanja na Happy-u, otišli smo u restoran, razgovarali smo se, slikali i tako dalje. Sad, zašto ja nisam tu, to je jedna druga priča. A, jednostavno, on je meni izložio viđenje situacije u zemlji. Znači, on kad se šali... Ali zašto ne, vidite, molim vas, mogu ja da kažem. On kada se šali, on se šali. Kada razgovara, on je veoma ozbiljan čovek, tu nema nikakve iluzije. On je jedan od retkih intelektualaca koji ume, ima taj talenat, ima tu harizmu. Pogledajte, ovo su ljudi, ovaj moj drug što ide s njim na plivanje, Jerković, on je oko 190. Znači, Nestorović ima jaki 190, ali u leđima i ramenima. Dobro, pa zašto? Ne, pazite, to je veoma bitno za političkog lidera. Ne, pazite, ja znam što govorim. Znači, muškarac kao on, on ima 68-69 godina, on izgleda kao centar, pogledajte šta sam rekao, Jerković ima oko 190, znači on je više od njega, širi i jači u ramenima, ima skoro 70 godina. On je... Kao da oni idu na izbor za misan. Ne, znam šta govorim. Analizirajte političare i vidjet ćete da takvi dobijaju. Naročito kod običnih ljudi. Znam šta govorim. Vidite, čovek je izuzetno, ima emotivno inteligentno. On naravno ima numanu, on voli da ide u kafane. Dobro, nema veze. Ali, on je jedan od retkih ljudi koji je u vreme te krize, COVID, se pojavio kad su ljudi bili u strahu i slao im pozitivne poruke. Njegova popularnost, to što sam doživeo, je njegova popularnost, ja mislim da je samo Aleksandar Vučić u zemlji popularniji od njega. To je moje mišljenje, vi ne morate da se složite. Ja kad sam išao sa njim, ljudi prilaze, zaustavljaju kola da se upoznaju. Njegova je opasna za politiku. Samo da završim. On je meni iznosio jedan koncept viđenja situacije u zemlji i mogućnosti... Ajde, vidite što vas prekinuo. Gde ste vi to išli sa njim? 2022. kad smo bili zajedno na Happy-u, prvi put smo bili kod Marića i odmah smo se prepoznali i otišli smo u restoran i sedeli smo... A dobro, to je jedno, a drugo je... Još 4-5 puta smo bili zajedno i sad je smešna stvar da on meni dao telefon da sam ja pogrešio jednu cifru. Moja je teorija da su drugi shvatili koliko je on značajan i da su ga startovali, isključili nas ostale i ugradili se tu, ubedili ga da su oni ekipa dobitna, prevarili ga i nisu napravili statut. On je prevaren? To je moje mišljenje. Dakle, neki od ovih ljudi su... Čekajte, čovek koji je na svoj račun obezbedio 87.000 evra mesečno je prevaren. Gledajte, sad to je jedna druga stvar. Ja govorim da je on sa tom harizmom koju je imao, ja čak kad bi vam pričao detalje, da naš pokret se... Znam, ali nama ne treba... Da, ali... Ne, gledajte. Koji vaš pokret? Srpski privredno-kulturni klub koji je registrovan. Ja sam predsednik još jednog pokreta sve srpskog ujedinjanja. Znači, imamo 2 generala, 8... Mi smo se dogovorili uoči kampanje da razgovaramo, da sarađujemo. I tada se pojavio Stanojević, koji je 100% ubačen. Njegova priča. I stavio na njihov kanal zvanični, bez njihove saglasnosti, jednog našeg bivšeg člana koji nas pljuje. Vi ste bili na liniji sa Nestorovićem? Ovako, dakle, mi imamo potpuno istovetno viđenje stanja u zemlji. Da je stanje tako kako jeste, da je neophodno udruživanje patriotskih snaga. A što vas nisu zvali, Petrović? Ovi koji su startovali su nas ogradili. Naveo sam slučaj da čak i kad smo se dogovorili, kad smo se registrovali, izvinite, mogu samo da kažem, interesovat će se javnost. Znači, početkom oktobra, mi smo se registrovali, oni su se registrovali. Mi smo održali i dogovaramo se da 2 rukovodstva se nađu. I mi držimo prvu tribinu u Pančevu i na naš šok, jedan naš bivši član koji je otišao, eto, jedan čovjek je otišao, napiše neke pljuvačine po nama i Stanojević stavi bez znanja, ostavi ih na njihovu telegram. Ja se izvinjam. Pa čekajte, je li to toliko veliki razlog da bi ideologija se razišla? Gospođo Odalović, samo vam kažem,
Oni su uveli nemogući sistem konsenzusa 7. Tako da jedan čovek može da blokira sve. Vi ne pratite šta ja govorim. Dakle, to je suština. I Nestorović je shvatio da je prevaren. Dakle, on je harizmatska ličnost i Pavić još neki. A zapravo jedan čovek blokira sve. I ako ste slušali njegove izjave, imate sad na radiju to, on priča na kakve je probleme nailazio. Izvinjavam se, mogu da kažem? Da. Ja sam i doživjela sam ono, katastrofu na društvenim mrežama, pošto oni imaju botova, mislim, vrlo su dobro organizovani, jer sam izrazila sumnju odmah. Ja sam bez sumnje se izjasnila i potpisala za Aleksandra Vučića i objasnila zašto za njega. Zato što niko od ovih nema kapacitet da se bavi politikom na taj način od te nacionalne opozicije koja je, i to je, mislim, bakunjinovski rečeno jako dobro, što gore, to bolje, raščistio se teren, znamo ko gde, kome pripada, ko koliko vredi, ko koga financira, prosto imamo čistu situaciju. Znači, ja tu nemam nikakve dileme, ja sam javno podržala Vučića. Zašto? Upravo sam objasnila. Kakve su to obrazloženja? Planiraš da oslobodiš Kosovo, pošto su pominjali i ustanak da će dići, da im je Putin veliki uzor i da su, mislim, otprilike svaki dan s njim u kontaktu. Ako ne može on, onda je tu Marija Zaharova. Vi niste mogli da prepoznate Jerkovića, za koga su rekli, ne znamo šta nam se desilo. Pa koga je doveo? Pavlović. Ste vi ozbiljni? Ozbiljni ili neozbiljni? Ako je doveo Pavlovića? Mislim, kako možete kandidovati nekog za gradonačelnika, a ne znate ko je? Ispostavilo se da je on skupio više nego oni. Hoću vam kažem, to je jedno šarlatansko društvo. Ja sam vrlo, mislim, nažalost, ja ne umem drugačije da pričam. I sad mi trebamo da objašnjamo ko je tu ko. Ovo što me ne zanima nas, vi ste obmanuli narod. Vi ste od februara pričali bajke o 7 patuljaka, jedino što Snežanu nisu imali. Šta će oni sve uraditi? Kad je u pitanju Rio Tinto, kad je u pitanju američki ambasador, kad je u pitanju oslobađanje Kosova, da bi se sva ta priča i zanos i energija dobrih, poštenih Srba, patriota, bacila onako u blato i da mi pričamo da li je Stanojević teo nekog da udari, šta je ovaj rekao, čiji je račun, gde su pare. To nas ne zanima. Znači, moraju biti kažnjeni, politička scena mora da se raščisti, šarlatana nam je dosta od 90. godine i onaj ko ima kapacitet i onaj ko može, neka se bavi, a građani će se, naravno, mislim, izjasniti za koga će glasati, jer je situacija više nego ozbiljna. Sad da ne otvaram priču oko opozicije grada i svega što se dešava. Gospodine Petroviću, samo vama moram da odgovorim, pošto vas zaista pažljivo slušam, ali moj stav negde da harizmatičnost nije nešto što je nužno da bi neko bio dobar političar. Vi ste negde nama sad u vašem izlaganju isključivo objašnjavali o njegovoj harizmatičnosti. Prosto da vam kažem, to nije po meni isključivo osnova da bi neko vodio državu. To je dobra predispozicija u jednoj zemlji. Samo dobra predispozicija. To je dobra. Dakle, moje skromno mišljenje je da on sa tom popularnošću koju ima, i zaista, dozvolite samo, moj je utisak da je on toliko dobronameran čovek, da i to osjećaju ljudi koji komuniciraju sa njim, da njegova, i zato sam naveo, da ovakav pokušaj statuta, gde 7 ljudi je ravnopravno, kao nad telo koje niko ne bira, ne znam da li razumete, njih niko ne može da smeni i oni imenuju sva tela od ozgo. To je ne samo nedemokratski, to nema u feudalizmu. Dakle, ja dozvoljavam hipotezu, pošto sam bio uzdržan, da je neko namerno to uradio da čitava zamisao propadne. I negde je Nestorović, koji je vrlo velikodušan, shvatio u jednom trenutku da su oni matirani. Ne ljutiće mi se, gospodine Petroviću, moram da vas pitam, ko bi namerno to uradio? Nestoroviću, daj bre, mislim. Kome to odgovara? Pa vlastima odgovara i strancima. Da nema jake patriotske opozicije. To je suština. I onda vlast izađe pred Đilasa i kaže, Đilas je konkurencija. A drugačije bismo razgovarali kada bi postojalo konglomerat, Dveri, mi, intelektualci i tako dalje. Vidite, ja govorim načelno i govorim realno. Onda bi se, jer lako je sa Đilasom koji ide sa Kurtijem.
Druga bi situacija bila da dođe Aleksandar Pavić i da kaže, gospodo iz SNS-a, mi se ne slažemo. Pa što ne dođu? Nemaju kapacitet, nisu u stanju mesec dana da imaju pokret. Ja govorim uopšteno. Dakle, ja dozvoljavam mogućnost. Mi se slažemo svi. Da je ovo rađeno amaterski. Moram da vas prekinem. Na vezi nam je Dragan Stanović. Za njega ste rekli da je on ubačen element. To je moja pretpostavka i navodim da je blokirao naš pokret da razgovara sa njima. Dobro jutro, gospodine Stanović. Da, dobar dan. Dobro jutro, hvala vam što ste se uključili u Info jutro. Evo, čuli smo pretpostavku da ste vi ubačeni element. Iskren da budem, nisam čuo, ne znam o čemu se radi. Samo su mi rekli u vezi da je Petrović rekao da sam ja ubačen element. Ne, ja nisam rekao da je ubačen, već da se zalaže, da se stvari rešavaju konsenzusu u sistemu koji ne postoji u političkoj praksi. Da 7 ljudi su nesmenjivi i da određuju, ja sam naveo političku teoriju. Vi možete da formirate u svojoj organizaciji. Naravno, ja imam svoju organizaciju. Vi nemate pravo da se mešate uopšte. Ja sam pozvan kao analitičar. Već su se na vas pozvali za da me klevetate, čitali su neke poruke. Ne, ja vas nisam klevetao. Mi smo se neki dan videli, čak si mi se izvinuo za to što si pogrešio u tom nastupu. Ne, u nešom drugom je bilo pitanje. Bilo je drugo pitanje. Dobro, ja sada treba da kažem da li sam ja ubačen element i da ja šta sada podnesem krivičnu tužbu protiv vas za to što lažete i što obmanjujete javnost i što tvrdite da sam ja ubačen element. Nemojte samo tako da razgovarate. Mislim da nije korektno, pošto Stanojević nije sučao o čemu pričamo, da sam ja rekao da je on ubačen element. Ja sam dao element, da ne može da funkcioniše tako jedna organizacija. Da to ne postoji u teoriji. Ali to nije vaš problem. Ja sam pozvan kao analitičar. Da bi mi znali kako funkcioniše ta organizacija, niste deo te organizacije. Postoje ljudi koji su je osnovali. Tu je Siniša Ljepojević, tu je Jovan Janjić, tu je general Mitar Kovač, tu je Branko Pavlović. Dakle, sve, da li su ti ljudi, je li vi mislite da ste vi iznad njih i da možete da odlučujete u njihovo ime? Ne, ja sam ovde kao analitičar pozvan. Pa ne možete da, ja sada mogu da tumačim, razumete da to što vi radite, da je neko iza vas, da vas neko istoriše... Gospodine Stanojeviću, mogu da vam kažem jednu činjenicu koju sam ovde naveo, niste čuli. Dakle, naš pokret... Izvinite, mogu da, ovo je pomalo realiti, ovo je realiti, ali ako mogu da kažem. Početkom oktobra, gospodine, kad su registrovana dva pokreta, vrlo slična. Sad čekajte samo, ajde da ispuštamo prvo... Ali on nije čuo i želeo bi da odgovori na to. Mi smo se dogovorili... Ajde da ispuštamo Stanovića, pošto je na vezi, pa ćemo onda. Recite. Nažalost, da vam kažem, nije prvi put da gospodin Petrović pljuje po meni i da širi insinuacije. To se mnogo puta vidjelo i mnogo... On je čak više puta meni sam rekao, izvinjavao se i tako dalje. Ne znam koju ulogu sada vrši, čiju ulogu vrši. Ja sam pozvan Gospodine Gajoviću, izvolite. Mogu ja nešto? Naravno, izvolite, da. Ovo sve što smo čuli samo pokazuje koliko sam bio u pravu kada sam rekao da ljudi iz najnižih motiva ulaze u politiku. Iz koristoljublja, da bi bili glavni, da bi se uzeli nekakav novac. Kakva gabarit njegov, kakva karizma, o čemu mi pričamo ovde? Mi ovde trebamo da govorimo o vrlo ozbiljnoj stvari, bavljanje politikom. Gospodin Nestorović, vi i ostali, nijednog trenutka niste pokazali, jer niste stigli, verovatno da pokažete tu nacionalnu brigu za građane i sve ovo što ste nam rekli. Vidite, vi znate ko sam ja. Čekajte, samo ja... Kako možda pričate... Gospodine, izvinite, samo da kažem jednu stvar. Gospodine... I neka gospodin analitičar lepo kaže sve što treba, jer mislim da ovo ovako... Ja čutim sve vreme. Ali gleda vas cela Srbija. Parlamentarno slušam. A gospodin ne može da sluša zbog toga što sam ja u pravu. I ja vas potpuno razumijem. Gospodine Gajoviću, da li mogu da vas zamolim da se vratite, gleda vas cela Srbija i barem da čuju vaše mišljenje? Ovo su provokacije, ja sam jedini čovek. Nažalost, Dragan Petrović je čovek koji eto tako stalno izaziva takve situacije. Stanojeviću... Koliko god sam pokušavao da primjenim situaciju, ali njegov način... Znao sam da... Klevetanja, njegov način ponašanja prosto neadekvatan je čak i njegovom znanju ili profesiji na kojoj
koju sam poziva... Mogu ja da navedem nešto? Sačekajte, molim vas, ti izašlo na mesec, jedan zagovornik, samo sekund, molim vas. Ovo je realitet, šta sad treba ja da izađem? Pa naravno, jer pazite da sam na vašem mjestu... Samo da završi, gospodin Panović, sve ćemo... Ja bih napustio emisiju, jer vi prosto... To je nedostojno što vi radite. Juče ste vređali gospođu Pavlovića. I vi govorite o meni ružne stvari koje... Šta sam rekao kad niste slušali? Za vas govorio. Vi nemate osnova da tako nešto radite, nemate osnova da ljudi beže od vas. Prosto naučite se da poštujete druge ljude, da poštujete njihovo mišljenje i da se ne mešate u one stvari koje se ne tiču direktno ni indirektno čak vas. Molim vas, ako ste već, kažete da ste završili dva fakultete ili nisam, tri... Nisam, nego četiri, ali to je... Ne završavam kao vi, u Kijevu. Da, ja završavam u Beogradu i zna se gde sam. Mogu samo da odgovorim u vezi Stanojevića. Prosto javnost. Ovo nije korektno ovo da kažem. Vidite, 2018. Ali odgovorite gospodine Stanojević na ovo što je... Odgovorit ću mu da javnost zna o čemu se radi. 2018. Bio sam pozvan od srpske dijaspore u Norvešku i Skandinaviju, bojite, da održim seriju tribina. I ja sam otišao... Čekajte, govorimo srpski u glas, samo sekundu. A ne, on je provokator. Odgovorit ćete vi. Prosto, mislim da prosto nema nikakvog smisla da uopšte dalje komentarišemo na ovakav način, da se spuštamo na jedan takav nivo, jer ja neću sada da iznosim prljav veš nekih naših između vas razgova. Pa ne, reći ćemo ovde, koje su poznate, pa sam rekao. Ovde je samo jedna diskvalifikacija koju ste uputili prema meni. A nije slušao šta smo pričali? Ja prema vama nisam uputio i očekujem od vas prosto javno izvinjenje u tom smislu i ništa više ne želim tu da komentarišem. Evo, reći ću ukratko. Reći ću i šta je Pavić spomenuo i o čemu se radi. Dakle, ja gospodina Stanojevića znam površno, deceniju sam ga znao. Nije sad ni bitno, nismo se nikad svađali, ja znam, on živi u Ukrajini i kada je on došao tamo, 2015. ja sam njemu organizovao i donatorsku večeru u Novom Sadu i da gostuje na Banjalučkoj televiziji i išli smo na jug Srbije da on poveže poljoprivrednike tamo i gostovali smo oni na televiziji i video sam da on, kad je otišao iz Kijeva, više nema uticaja, nikom ništa, ja sam njemu to pomogao i doviđenja. 2018. ja sam krenuo na turneju po Skandinaviji, koju je organizovala srpska dijaspora. Znači, ja sam držao seriju tribina, oni su to finansirali. I tada, uoči puta, sam upoznat od mog domaćina, gospodina Borisa Maksimovića, koji je predsednik Udruženja Srba u Norveškoj, da se formira upravo tih dana udruženje Rod od ljudi iz dijaspore. I tu je bio gospodin Stanojević. Mi smo zajedno ručali u Beogradu. Da skratim priču, kad sam se vratio sa te uspele turneje, oni su svi prihvatili da ja budem predsednik političkog saveta, da dovedem 10 intelektualaca i da to raste. I međutim, bio je stan na Novom Beogradu četvorosoban, koji su finansirali ljudi iz dijaspore. Konkretno gospodin Maksimović, koji je u isto vreme bio predsjednik izvršnog odbora. I gospodin Kujić iz Nemačke. I ja sam imao ključeve... Ne, ne, molim vas. Ja sam imao ključeve... Ja sam imao... Ne, ne, pustite. Ne, ne, molim vas. Ne, ne, molim vas, zato što... Ne, gledaj, nisam ni počeo da pričam. Nisam ni počeo da pričam. Čekaj me. Gospodine Stanović, gospodine Stanović, mogu da vas zamolim za sekund? Samo da čujemo što ima da kaže gospodin Petrović, pa ćemo se vratiti na vas i naravno vaš odgovor. Samo sekund, molim vas. Da, mi smo funkcionisali veoma fino par meseci zaista sa različitih zemalja, ovi drugi ljudi se nisu znali iz Australije, Kanade, to je postojalo. I na jednom, ja kad sam išao u Rusiju tada, oni se pokoškaju, Maksimović i Stanojević. Zašto? Ja nisam imao nikakve veze sa time. Maksimović koji je to finansirao i plaćao taj stan i čovjek je široke ruke, znači meni je poklonio kameru, svi ne znam šta, plaćao, on kaže, Dragane, neprijatno mi je, ja jeste da dajem gro para, ali Stanojević piše neke stavke iz zajedničkog budžeta. Recimo, kreće neki ljudi te naše prostorije i to košta 100 evra i Stanojević napiše 300 evra. Pa konkretno njegova... Je li ovo tačno? I onda kaže, izvini... Gospodine Petroviće, da li shvatate da za tako nešto morate snositi odgovornost? On je to... Pazite, ja sam svoj kapital stekao u 30. godini. Ne, ne, radi se o veoma malim parama. Čekaj, pre Stanojević, uslušaj o čemu pričamo. To je toliko dno dna to što vi lažete. Ja pričam činjenice. Dakle, čekaj, bre, gospodin Petrović je bio primljen u taj pokret i bio je najuren iz tog pokreta zajedno sa Kulićevima. Ne, čovjek govori gluposti.
oni pokušali da izvrše puč. To se radi o veoma malim sumama. Dozvolite da ja kažem samo nešto. Hajde, ovo nigde ne vodite. Vi ste ga doveli, oni pravi incidente. Dakle, radi se o veoma malim sumama, ali ti ljudi koji su davali velike pare su rekli, čekaj, pa mi plaćamo to. Ma koji su to ljudi, ako sam ja sve finansirao, stvorio, nećemo više da učestvujemo u tome. Niti je on bilo šta finansirao. I tada Stanojević isključuje te ljude sa izmišljenim statutom, koji je neodgonjivo počinio. Da li mislite da bilo ko naših gledalca sad može, gospodine Stanojević, da li mislite da bilo ko naših gledalca može da shvati šta je vi ili gospodin Stanojević priča ako pričate u glas? Stanojević je, dakle, zloupotrebio ljude i isključio. Gospodine Stanović, samo da pitam jedno pitanje, molim vas, samo sekund, ja sam voditelj ovdje. Gospodine Stanović, ono što me interesuje, da li je... Pa ne, on ne može da bude dobro. Nesporne stvari. Mi smo napustili to. Mi smo to napustili. Mogu li sekund da postavim? Gospodine Stanović, mogu da vam postavim pitanje. Da li je gospodin Petrović bio u planu da ulazi u pokret? Da li ste mu nudili to sve? Jeste, jeste. Evo, sad eto, on je rekao svoje insinuacije. Ja ću da kažem, naravno da je potpuna neistina. Jeste Boris Maksimović, to je čovjek koji je bio jedan od nas 16 koji je tu bio i koji je bio prijatelj moj, koji jeste učestvovao u tome. Naravno da sam gro potpunog tog finansiranja ja vršio, ali to sad nije ni bitno. Bitno je da je Petrović bio tu. I slušajte šta se dogodilo. Ako smo već došli do toga, tu je bio taj Kulić, je se priključio, to je profesor neki iz Nemačke koji inače danima piše i pljuje tamo protiv mene. I šta se dogodilo? Dogodilo se to da je nas 16 osnivača, od tih 16 osnivača samo je Boris Maksimović bio taj čovjek koji je, pošto je on i njegov brat su imali neku saradnju dole sa Tačijem, mi smo to saznali. To su laži i diskredni Tačije. Ne može sa njim. Preuzmo pokret i slušajte šta se dešava. Znači, noću ja dobijam mail od Dragana Petrovića koji je pogrešio i koji je poslao mail u kom kaže gospodinu Kuliću i ovom Maksimoviću, mi ćemo preoteti pokret Rod. Oni kaže to nemaju ništa i taj mail je kod mene. On je pogrešno uputio taj mail umjesto da pošalje njima, on je poslao meni. Eto, to vam je cijela istina i sada on i nastavlja da meni pljuje i da laže cijelu ovu priču. Mislim, to je sušta istina, imam te mailove, mogu da vam pokažem. Mislim da je na tome završena ta diskusija, mislim da nema potrebe prosto više govoriti. Gospodin Dalović, znači ukratko, mi smo tu bili dobrovoljno. Znači, ja sam teškim slučajem, jer sam imao turneju po Skandinaviji koja je finansirala naša dijaspora, bio upoznat sa tim poduhvatom. Suština je da ti ljudi se međusobno nisu znali, jer su oni prepoznatljivi u dijaspori. Kako se nisu... Ne, pazite, kako se nisu znali, oni nisu znali statut i dolazimo do statuta. Stanojević je napravio statut gdje je 4 člana njegove porodice. Dakle, ja pokušavam svo vreme da vam obrasim statut. Statut su pravila igre. Znači, svi statuti na svetu su isti. Ljudi koji žive u Nemačkoj imaju isto prezime. On je napravio isti statut da 4 člana njegove porodice i nekoliko drugih ljudi budu vrhovno telo, dakle, koji su osnivači, a ne predsjedništvo i tako dalje. Tako da, kad se meni, dakle ovako, da ne ulazimo u njihove međusobne svađe, oni ljudi su jednostavno, pošto su davali pare, oni su se iznervirali jer su smatrali da nisu uvaženi. Ja nisam finansijska inspekcija, niti ja imam te dokaze, kažem šta je bilo porivi. Oni su, i to su ljudi široke ruke. Ja sam boravio tamo, pa oni potroše za jedno veče po 1000-2 evra. Ne bi se oni kačili sa njim. Nego su videli... Nisu u pitanju pare, nego je on njih isključio preko lažnog statuta. I kad su mene pitali šta ja mislim, ja kažem, ljudi, ovo je prevara. Ovo nije jedan čovjek, jedan glas. Oni, njegovi članovi porodice mogu nas, i mi smo svi na napustili. I samo da dovršim. Kad smo napustili to, on je dao saopštenje da smo mi isključeni kao agenti stranih službi. Dakle, ovaj čovjek nije za javnu delatnost. Znači, kad smo mi napustili to i rekli, mi ne želimo da učestvujemo u nečemu što je nedemokratski. Ja inače nisam dao ni dinara, ali sam imao ključeve od tih prostorija, bio sam port parol, imaju masa mojih nastupa u ime pokreta, pre toga smo se konsultovali, nije bilo nikakvih problema.
Problem je nastao kad je on izvadio statut i pokazao, a statut je pravila igre. Ja moram da vas prekinem sad jer je gospodin Aleksandar Gajović se vratio i on je u studiju sa našom kolegom. Gospodin Aleksandar Gajović je pokušao da me etiketira da se ja ne bavim... Ne, evo, on je samo prešao jedan drugi studiju gdje će moći zaista na miru da da odgovor. On ne može mene da etiketira jer sam ja jedini čovek iz Srpske napredne stranke koji se suprotstavio na glavnom odboru 2013. u aprilu da se prihvati briselski sporazum. Rekao sam Aleksandru Vučiću i svim ministrima, bio je i gospodin Vulin, ako se prihvati briselski sporazum, mi predajemo sever Kosova. Ja sam dao ostavku na sve funkcije i kao takav sam jedini možda čovek koji je napustio sve privilegije i praksa je tako da ne može on mene tako da etiketira. Toliko. Gospodine Petroviću, inače, ste mi rekli do 11 sati morate da budete na Pink televiziji. Nisam bio u ovoj organizaciji. Da, nisam bio. Poznan sam kao analitičar. Dao sam svoje viđenje i možete da se složite. Ja sam dao pretpostavke, ali što se tiče statuta sam siguran. Stanojević fabrikuje statute koji su nedemokratski, on vas uvuče u igru... Ljudi, hoćete li dati moguće da se vam neko čuje, jer pazite, to su takve neverovatne laži. Da, da, nema problema, dobro je da se ljudi čuje. Dakle, ovaj čovek nije... Zamislite da on ljude koji su finansirali to, ukazane patriote, etiketira da su saradnici Tačija. Gospodin Maksimović je organizuo iz Prištine, on je organizuo demonstracije Srba za Kosovo i Šiptari su mu bacili bombu i uništili troje automobila. Idemo do Lidije, idemo do moje kolegice Lidije. Ovo je ozbiljan klevetnik i on ne može da bude na javnoj sferi. Mogli bismo da pitamo našeg sagovornika. Hvala vam, gospodine Gajoviću, što ste sa nama sada na galeriji. Recite mi, šta vam je tačno, ovo je očigledno šov, gospodina Petrovića, šta vam je zasmetalo u njegovom nastupu? Kakve su to informacije koje on daje? Šta on pokušava? To su privatne i lične informacije, ali pre toga bih hteo da se izvinim zbog svog možda nekog ubrzanog, možda sam trebao da ipak ostanem u studiju i da, jel da, učestvujem dalje. Ja nikada nisam. Ovo mi se zaista prvi put u životu i karijeri desilo da napustim ovaj studio, a ne mogu da budem u blizini čoveka koji smatra da je samo on u pravu i niko više. A šta mi je konkretno zasmetalo? Zasmetalo mi je pre svega njegove iznošenje nekih, rekao bih, privatnih stvari koje mislim da uopšte nisu bitne, nisu uopšte relevantne i što je najviše, u ovom trenutku, pazite, kad je zemlja u vrlo ozbiljnoj situaciji, političkoj i unutrašnjoj, o spoljnoj da ne govorim, mi govorimo o statutima, govorimo o gabaritu nekog zamišljenog lidera, o plivanju ili tako dalje. Pazite, ja sam ovde na Informer došao kao jednoj ozbiljnoj novini, jednoj ozbiljnoj emisiji u kome ćemo da razmenimo određena konstruktivna razmišljanja. Šta dalje? Kako? Veliko je pitanje. Pazite, mi smo u jednoj velikoj krizi političkoj. Beograd mnogo trpi time što nema svoju vladu, svoju skupštinu i svoje organe. To smo svi svakoga dana svesni. I pitanje je kada će to biti opromljeno. Za 4, 5 ili 6 meseci. Čujte, i mesec dana je mnogo, a kamoli 5 ili 6 meseci. U tom nekom smislu, da govorimo kako da izađemo iz ove krize, a ja sam opet s druge strane ubeđen da gospodin Nestorović i svi ljudi oko njega su praktično politički početnici. I da bi trebalo malo da čuju, da tako kažemo, političke veterane, šta oni kažu ono i ovo. Ovo što su oni učinili uz dozu sreće sa tolikom brojem glasova, početnička sreća je uvek prisutna kod onih koji su početnici, a Nestorović i grupa je početnički se bavi politikom, je po meni, ja iza toga vrlo stojim, je vrlo neodgovorno, vrlo neozbiljno i lično smatram da u politiku su ušli ne iz onih motiva koje je gospodin rekao, a to su iz nacionalnih pobuda, iz patriotskih razloga koji bi ove...
Je li ovaj raskol sada posledica toga? To pokazuje to razmimoilaženje, a još se nisu ni skupili, a već su se razišli. Pogledajte, to je malo. Gledam onu sliku iza vaše voditeljke Odaloviće, Ljilje i Dragana. To su oni ljudi kao zagrljeni, kao fudbaleri posle dobitka neke utakmice. A sada su se, jel da, u potpuno drugom. I još da se razumemo jednu stvar. Poznajem i ja gospodina Nestorovića. Poznajem ja i gospodina Pavlović. Poznajem ja i gospodina Jerković. I sve te. Ne zna i samo Dragan. Da. Politikolog i analitičar, i ja ih poznajem, ali meni ne pada na pamet da ja njih sad ovde profilišem pred gledalcima, jer to je nebitno. Pazite, mi trebamo da govorimo o ozbiljnim pitanjima. Mi smo u ozbiljnom problemu, mnogo većim nego što nam se čini. A nemamo u ovom trenutku problem, čini nam se da nemamo, zbog toga što imamo dovoljno hrane i energetike i ova vlast je to učinila sasvim dobro da mi ne osjećamo tu krizu. Ali kriza će kad tad, znate kako, to je kao talas koji dolazi. I to je ono zbog čega ja nisam ljut, ja se ponovo izvinjavam zbog napuštenja studija, nije mi to u prirodi, ali mi moramo argumentovano, ozbiljno i pre svega zrelo. Da postupamo i da nastupamo. Da. Katarina, ima pitanje za vas, gospodine Gajović. Da, prvo, veoma mi je žao što ste napustili studio, ali okej, tu ste, vratili ste se kod naše Lidije. Ono što me interesuje, ovo sad smo čuli i od gospodina Petrovića, sve se svodi oko para, ali pored para svodi se na te neke dečje igre. Napustio je neku društvenu mrežu ili ne može, blokirao. Nigde ne čujemo nikakav plan, nikakav program, ništa nešto za što bi zaista ti glasači mogli sad dalje da se uhvate. I kome će sad glasači, kad su se oni razdvojili, gde idu glasovi, kome po vama? A čini mi se da su dosta i razočarani bili, to je gospodin Nestorović isto ispomenuo, da će biti razočarani što je on izašao iz tog pokreta. Za razočaranje ne znam. Nisam učestvovao u niju kakvoj anketi i saznanje nemam da li su birači razočarani ili ne. Ali ja jednu drugu stvar znam. Ako budu ponovljeni izbori u Beogradu, a bit će po svemu sudeći, mislim da ova stranka neće postojati. Na mapi politike, političkoj mapi Beograda. Mislim da su pokazali jednu određenu nezrelost, a birači nisu toliko, građani nisu toliko budali. Imamo i Dragana Petrovića na vezi, samo da vas obavestim. Ponovo, tu je s nama. Gospodine Petroviću, izvinite samo da kažem gledaocima da ste vi krenuli put druge televizije gde ste imali ranije zakazan intervju prosto. Hvala vam. Evo, ja se načelno slažem i sa Verom Miletović i sa gospodinom Gajovićem. Dakle, da je ovo prokockana šansa. Ja sam samo pokušao da kao politikolog i sa određenim iskustvom ukažem da je nedostatak statuta i unikatlan pokušaj rešenja da 7 ljudi koji nemaju izborni element, koji prosto, koji ne postoje u praksi, ne može to da funkcioniše iz mnogo razloga, i to je pokazalo da ne može da funkcioniše. I onda sam samo postavio pitanje, moj je lični utisak, možda grešan, iz tih susreta sa gospodinom Nestorovićem, da on ima određeni realan kapacitet. To je moja procena koja može delimično da bude netačna, da sam ja njega precenio. Ali je procena da je tu bio određeni kapacitet da se sa pravim ljudima oko tih ideja, odbrane Kosova, protiv neoliberalne ekonomije, protiv mondijalizma, protiv atlantističkog pritiska, evropskog puta koji nema alternativu i tako dalje. Napravi jedna ozbiljna politička organizacija. Nažalost, mi se svi troje slažemo u studiju da nije došlo do uspeha. Jedino što ja insistiram da je statut veoma bitan. Jer vi ako imate u statutu pravila igre, onda ne možete dolaziti do anarhije. Ovde se došlo do anarhije, jer očigledno nije postojao konsenzus oko daljeg vođenja te organizacije. Mi se svi slažemo da je ta prilika
po meni delimično upropašćena, po ostalim gostima izgleda potpuno upropašćena. Moje skromno mišljenje je da gospodin Nestorović iz ovog iskustva može sa nekim osveženim snagama da ponovo pokuša. Ja ovim ljudima, da imam i svoje prijatelje, pre svega gospodina Kovača, želim svaki uspeh. Nisam želeo da imam polemiku sa gospodinom Stanojevićem, ali kada smo već dodirnuli ove stvari, dakle, ljudi su razumeli da sam sasvim slučajno teškim okolnostima ušao u jednu organizaciju interkontinentalnu dijaspore, gde su ljudi koji su bili važna poluga, dakle predsjednik izvršnog odbora, jedan od najvažnijih financijera i ovi drugi profesori i tako dalje, došli do nesporazuma sa Stanojevićem i do zaključka da kada je on obelodanio taj statut koji je isto takav nedemokratski, da njegova porodica drži sve u rukama, dakle ti takozvani osnivači. To je suština svih nesporazuma. Jer ako vama u statutu piše da ljudi koji su dali lične karte da se to registruje, takozvani osnivači, to najviše jedino telo odlučivanja, onda hiljade članova nemaju nikakav značaj. To je nedemokratski i iza toga se kriju. Mi kad smo saznali za to, mi smo napustili. I onda umjesto Stanović da kaže, to naravno nije takav, ljudi, hvala vam, sarađivali smo, vi ste dali svoj doprinos, ništa niste uzeli, želim vam svakog uspeha u životu, on je napisao saopštenje na sajtu da smo mi izbačeni kao saradnici stranih obaveštajnih službi. A braća Maksimović, koji su iz Prištine, uspešni biznismeni, koji je ovaj Boris finansirao to, dao ogroman doprinos, on ih proglasio saradnicima Tačija. Da li vi razumete razmere toga? To je kao kad prijatelji igraju košarku za Gajbu Piva, pa neko izvadi nož da ga ubode. Dakle, gospodin Stanojević nije za javna nastup. On sa takvim manirima da može na ljude tako da se ponaša, on nije ja se nadam da će ja valjda dobiti neku reč, da ću morati da se isključim, prosto očigledno ne mogu da dobijem reč, mislim, nastavlja se mogu do sutra da priča te uvede, mislim, ja neću da se više spustam na taj nivo. Pitam da li ja imam sada reč. Pričao je profesor Kulić neka. Ali suština da on sa takvim ponašanjem da ljude preko noći optužuje. Gospodine Petroviću, da li mogu da vas prekinem, samo da pitam za komentar gospodina Stanovića, molim vas. Nismo ga čuli, jeste paralelno pričali, samo sekundu. Gospodine Stanoviću, da li ste tu na vezi još uvek? Da, tu sam naravno. Ako mi dozvoljavate da i ja nešto kažem, jer prosto... Prosto, znači, neverovatno su ove lične diskvalifikacije, da li sam ovakav ili onakav, znači, ne želim više da ulazim u to. To je priča jedna koja je od pre 3-4 godine. Ja ću samo zamoliti vas, daću vam spisak ljudi naših iz dijaspore koji će da vam potvrde sve ove laži koje je izneo Petrović. I mislim da to uopšte nije ni pitanje, ni suštinsko, niti ima ikako značaj. Vas drugi gost je ozbiljan čovek koji je shvatio o čemu se radi. Mi imamo problem ovdje u državi, imamo problem u Beogradu. Imamo opasnost po našu državu, po naš nacionalni identitet. A mi ovdje se... A koji su problemi za vas trenutni u Beogradu? Pa pazite, problemi su ti koji odlično znate da mora da se formira vlast. Naravno da smo mi u ovu političku igru ušli kao Mi glas iz naroda, kao pokret koji je opozicioni. Ali mi nismo opozicioni pokret državi. Mi smo opozicioni pokret vlasti. I mi se borimo protiv onih pojava koje smatramo da treba da budu drugačije. Ali isto tako smo svesni da grad naravno mora da funkcioniše, da... mora da, znate, negde tu postoji odgovornost da grad mora da funkcioniše, postoje projekti koji moraju da se izvrše i tako dalje. Jedino što mi smatramo da mi nismo presudni, to što nama stalno pokušavaju da kažu da smo mi glavni i odgovorni krivci ukoliko se ne formira većina, mislim, sa naših 6 poslanika, a u ovoj novoj konstelaciji situacije da... Ali sad vas baš najbolje ne razumem, da vas pitam... Malo pre ste rekli, da li imamo gospodina Stanovića? Dobro, tu sam. Stanović, tu Petrović nije, verovatno. Nije na, Dragan Petrović nije na vezi. Interesuje me, šta će biti 1. marta? Da li ćete onda podržati ili ostajete pri tome
Imate još par dana odluke generalno. Da vam kažem, mi ono što smo iznosili ljudima u predizbornoj kampanji, ono što smo obećavali, znači kompletan naš projekat, ideja, ona ostaje, ništa se ne menja, u tome i jeste problem. Jer je neko došao nama sa ultimatumom, nije neko, nego gospodin Nestorović je došao sa ultimatumom, jer pred nas, ostale članove i osnivače predsjedništva, da kaže da ako vi ne budete meni dali da ja budem predsjednik i da ja donosim ovdje odluke, zbog čega je to njemu potrebno, ostaje da se zapitamo, i onda je rekao ako vi to ne prihvatate, ja napuštam i pravim svoju. Moje pitanje se odnosilo više na to, rekli ste da, ima, da vi nećete da građani Beograda trpe, da ima dosta projekata koji su otvoreni i koji čekaju. Moje pitanje je da li ćete zbog toga, zbog građane Srbije, pristati i 1. marta biti u službi naroda? Ili ćete u službi naroda biti svakako, ali mi nećemo biti u službi nikakvih partijskih, koalicionih i drugih znači igri, jer mi nismo potencijal koji može da utiče na taj proces sa dva ili sa četiri naših mandata. Mislim da tu postoji većina koja je obezbeđena i na drugi način. Mi ćemo kroz skupštinu, kroz naš rad pokazati da smo ljudi koji se bore za interes ovog naroda. Ne možemo da preuzmemo potpuno odgovornost za Beograd, gde imamo samo dva poslanika, odnosno dva odbornika, u odnosu na desetine koje imaju druge stranke. Prema tome, to je pitanje više za njih, koliko su oni odgovorni pred građanima i koliko su oni spremni da snose odgovornost za sve ono što radi. Jer mi sa dva ili sa četiri odbornika, naravno, nemamo nikakav tu uticaj. A koliko ste sigurni uopšte recili? Spomenuo je gospodin Stanojević ideju koju su pričali glasnici. Da li je to ideja pokreta mi ili ideja Branimira Nestorovića? Nisam razumeo pitanje. Da li je to ideja koju ćete se dalje držati, pokreta mi i glas iz naroda, ili ideja Branimira Nestorovića? Ideja pokreta mi i glas iz naroda, gde je apsolutna većina i se ne menja, razumete, znači mi imamo to po statutu propisano, mi imamo dogovor i ono što smo izjavili i obećali ljudima i pre izbora i posle izbora, mi se toga držimo, jer i onako nas okrivljuju da smo mi sada tu razbili pokret. Ne, dvoje od osnivača su napustili ultimativno i pokret ostaje i mi donosimo odluke kolektivno kao što smo i donosili, i u tom smislu svako će naravno pokazati svoje. Mi ostajemo pre onome što smo rekli, mi nećemo ulaziti u koaliciju, nećemo činiti većinu ni sa opozicijom ni sa vlašću. Razumemo da postoji odgovornost i tako dalje, ali još jednom kažem, nemoguće očekivati od naših dva ili četiri odbornika da mi podnesemo kompletnu odgovornost svih ostalih stranaka i odbornika. Hvala vam, ostavite na vezi. Moram zaista da uključim i našu gošću u studiju, Oliveru. Interesuje me koliko će ovaj rascep da je košta. Upravo čuli smo da je gospodin Stanović veoma siguran, nekako deluje veoma siguran u svoje glasače na predsjeći možda izborima. Ja sam sigurna da će taj rascep koštati jedne i druge. Ono što ja mogu da primetim i što mi se nije dopalo od prvog dana, to je taj jedan neutralan stav, mi nećemo ni sa jednima ni sa drugima. Dakle, svako onaj koji u politici razume da je ovo jedan veoma težak, delikatan politički trenutak za državu Srbiju. Dakle, svako ko je pratio izbore seća se da opozicija je prvih, nakon izbora, 2-3 sata ćutala, nije se oglašavala. Zašto? Zato što su videli da su izgubili izbore u Beogradu i nisu znali kako da se pojave pred svojim biračima. Onda su dobili ceduljicu iz Brisela, pa im je rečeno, republičku pravite, slobodno uđite, tu nije bilo nikakvih neregularnih stvari, jer Zapadu je vrlo važno da funkcioniše republička vlada zbog svojih agendi, da ne kažem vodeničnog kamena koje nam stavljaju oko vrata, a to je priznavanje nezavisnosti Kosova, Rio Tinta, već vidimo da su Nemci zelena agenda uložila velike pare u profilisanje onih koji će praviti probleme. Hoću da kažem da je ovo, ne 48. ali jedna veoma teška godina za Srbiju i srpski narod. Istovremeno podrazumeva se da trebamo da se razvijamo, radimo i tako dalje. A Zapad je tim istim, da kažem, opozicionarima zapadnih rekao, Beograd, gazite, ne priznajte izbore, vršite nerede, imate našu podršku, jer će to biti
način da pritiskamo vlast. Mi imamo taj ekspo koji nas očekuje, već uveliko mora počne se radi. Hoću da kažem, ne morate vi biti politički analitičar da vidite. Prema tome, od prvog dana, kad su već bili zajedno, to pola baba, pola deda, nećemo ni sa jednima, ni sa drugima, stavljaju znak jednakosti. Znate, to od Biblije i Svetog pisma, Gospod kaže, vrelo progutaj, hladno progutaj, mlako izbljuj. Šta to znači? Imaš stav, nemaš stav. Ako imaš stav, ti ćeš ga braniti. I reći ćeš, mi ćemo podržati gradsku vlast. Sve to što se dešavalo je prosto mene navodilo da oni uopšte ne donose odluke, da nisu autonomni i da, ne znam, neka nevidljiva ruka dobrim delom utiče na to. A na početku sam rekla, Zapad ima baš dobar razlog da trlja ruke i da kaže divno, poslednja šansa da se nacionalna opozicija okupi je propao, jer oni već imaju svoje pripremljene agente, političare, igrače koji će u datom trenutku kad im oni to kažu reći. Tako da od prvog dana, i to je jedan od razloga što uopšte nisam htela da idem u taj pokret, je to nešto što se meni, mislim što apsolutno politički ne podržava. Vi u politici morate imati stav i taj svoj stav braniti, jer oni kažu da su se oni zbog ideja razišli, pa ako, Gospodo, nemate, mislim, ako ne branite svoje ideje, svoje načelne stavove, onda, što bi rekao Čehov, i, mislim, nešto nije u redu ili sa idejama ili sa vašim karakterom, nažalost, sve se svelo na opanjkavanje, što je neviđena bruka, neviđena sramota i na kesu, kod koga su pare i ko je ovlašćen. To je bolno. Mislim, kao što mi je odmah u startu zasmetala taj šajkača. Gospodo, ne moraš da staj šajkaču da bi ti rekao da si Srbin. Zna se šta je šajkača. I uopšte to pocenjivanje tog običnog, te tihe većine, oni su elita. Elita su intelektualci ili kako god hoćete, su ti, ta tiha većina koja im je poverovala, koja je dala svoje glasove i koja je očekivala da će oni biti principijelni. Ovo, mislim, profesor Nestorović upotrebio jedan termin koji neću sad ja da upotrebim u Skupštini kad su oni tamo dizali gužvu. Mislim da su oni mnogo bliži tome nego što su ovi bili u Skupštini. Tako da, hoću ja kažem, to je jedna velika sramota. Sedi glava i reći ću, šta biste, Gospodo, radili da su se naši golobradi mladići na Košarama posvađali i da nisu branili zemlju, da su se rasturili kao što ste se vi rasturili. Tako da, mislim, konačno moram i reći građanima. Građani, ljudi, mi smo svi društvena bića, mi ne možemo da učestvujemo u svojoj propasti. Ne možemo biti naivni i ne možemo nasedati na razne trikove raznih ljudi koji su, kako da vam kažem, kao svi su rusofili. Ko zna ruski od njih i ko je bio, evo, ako si rusofil, ti si morao kad su one četiri, znate, to je bilo jako važno Rusima oblasti kad su se prisajedinile Rusiji. Njima je bilo mnogo važno da se ide tamo i da prisustuju kao delegati zbog priznanja. Kad ste tako veliki Rusi, volite Putina, volite Mariju Zaharova, što mislim da je potpuno neprimerno, mi smo Srbija, da li je neko od vas bio tamo? Hoću ja kažem, više trikova, valjda smo se opametili, nema, i to obučeš u delo, pa si malo nacionalista, pa si mundijalista, pa si ovo, pa si ono, pa ideš u šumu, mislim, najavljuješ da ćeš ići na Kosovo. Samo kratko, 27. februara opozicija odlazi u Brisel, malo pre smo i to spomenuli, to jest vi ste spomenuli, idu po neke nove direktive do 1. marta da ih dobiju. Da. Mislim, svakom je jasno da je direktiva iz Brisela bila, uđite u Republičku skupštinu, gazite Beograd, jer da su oni dobili Beograd, oni bi odmah tu noć izašli i slavili. Nije ih bilo 3-4 sata kad su dobili direktivu, onda su i uradili to što su uradili, svima je jasno, apsolutno je sve jasno, mi imamo užasan pritisak, Republika Srpska, Kosovo, Srbija, tako da smatram da svako od nas mora biti odgovoran. Ja sam pretrpela na društvenim mrežama Golgotu, ali uopšte mi nije krivo zbog toga, porodica mi je zamerila, jer sam prva rekla da je društvo neozbiljno, da je Srbija duga zemlja, da su Srbi istorijski narod, da smo mi imali jednog Jovana Ristića, da smo imali Nikolu Pašića, da nije dovoljno staviš šajkaču na glavu i da glumiš Srbina, da smo to već sve gledali u filmovima Veljka Bulajića, da je srpstvo obaveza. I ako uzmete sliku iz parlamenta iz 1903. pomislit ćete da je to gornji dom Velike Britanije. Ne, to je parlament Republike Srbije. Hoću da kažem,
Ljubav prema Srbiji je odgovornost. Ove svađe i ovo čemu smo svi prisutili ovih dana je porazno. Ja sam imala poruke od prijatelja iz Amerike sa Floride koji su me molili da svog prijatelja koji je tamo zamolim da izađe i da se ne bruka više. Mislim, ovo je strašno. To jednostavno mi kao narod nismo zaslužili. Da, jasno. Da. Katarina, jel bismo mogli da pitamo i gospodina Gajovića, čuli ste malo pre što je gospodin Stanović rekao, da će oni i dalje ići ka toj svojoj ideji i sad moram i vas da pitam, jel to stvarno ideja pokreta mi ili pokreta Branimira Nestorovića? I Ljepojević je na početku rekao da on ne stoji iza lika i dela Branimira Nestorovića, nego iza jedne ideje. Jel postoji ideja, jel postoji ideologija i koliko je ona bila čvrsta? Ideja oko pokreta, statut ili bilo šta, ideja, program, mi to još nismo saznali na jedan pravi način. I pre nego što su to svoje neke ideje i svoj program izneli u narod, oni su se posvađali i razišli, a bili su najbolji drugovi. To mi malo podsjeća na neki naš srpski nerv. Da smo za svađu uvek spremni, a za slogu tu i tamo. Naravno, ja svakom želim sve najbolje, pa i budućim pokretima, mada je sad u pitanju su tri frakcije koje su nastale iz tog jednog pokreta. I mogu vam reći, samo da skrenem pažnju, kada smo i dobili tu ekskluzivu od doktora Branimira Nestorovića, taj video imao veliki broj pregleda na našem YouTube kanalu, ispod su svi komentari bili nekako za Branimira Nestorovića. Dakle, ono što je gospodin Stanović rekao, što je vama zasmetalo, da on ima tu neku figuru i harizmu i sve to. Je li to zapravo ono što je najviše privuklo glasače? Ne. Mislim da to definitivno ne mora da znači. Ima ljudi koji su visoki 150, 160, pa su prepametni i jednostavno plene. Oni za koji bi glasali za njih, 170 i tako dalje i tako dalje. To mislim da apsolutno taj gabarit i izgled nema veze sa životom. To je vrlo jedna neozbiljna činjenica koju neko iznosi kao neki, jel da, argument. Ja mislim da je jedna druga stvar u pitanju, a to je od ovih ljudi koji su okupljeni oko ovog pokreta, najprepoznatljiviji je bio gospodin Nestorović. Mislim da je to, zato što je i dve godine pre toga imao ta jedan dosta važnu jednu stvar kada je bila korona. I zaista njegove, da tako kažemo, stručna razmišljanja i stručna mišljenja i stručni stavovi su se poštovali i to je nešto što je u narodu, odnosno pretpostavljam od onih koji su glasali, opredelilo se za tu stranu. Što znači da će ta frakcija, kako se sada zove Pravi mi, imati najviše uspeha? Pa, moguće je. Moguće da će da ima, mada su i oni razočarani. Pazite, ja ono kad sam malo pre rekao, ljudi nisu budale. To je apsolutno tačno. Postojeće razočaranje dešavanjem oko samog pokreta. Razočarani su neki i u Nestorovića da to nije uspeo nekako da sabije, da nekako zgusne te redove i tako dalje. Da prevaziđu sve nesporazume koji su tu. Jer pogledajte, ono što sam rekao na samom početku kada sam bio u studiju, politika je vrlo jedan ozbiljan, ali složen posao. Vrlo složen posao. Politika je jedna vrsta diplomatije. Morate imati kompromis. Morate saslušati drugog. Pa shvatiti. Pa iz svega toga izvući esenciju šta je najbolje za jedan opšti interes. Da, gospodine Gajoviću, izvinite što upadam, ali negde smatram da je najbitnije volja naroda i poverenje naroda koje je zaista vladajuća partija dobila. Ali ono što imam poslednje pitanje za gospodina Stanovića. Da li to znači da nećete da preuzmete odgovornost? Zato što ćete stopirati na taj način mnoge projekte koji su se započeli u Beogradu i koji su veoma bitni, kako za mlade, tako i za naše građane i penzionere, stopirat ćete do nekle i Ekspo. Da li ste pri tome da preuzmete tu odgovornost? Prvo bih htio da odgovorim da je
Da se slažem sa gospodinom Gajevićem u svemu što je rekao. Naravno da žalostno je što ovo sada i Zapad i neprijatelji naši gledaju. Naravno da nam se smeju, svi nam se smeju. Hoću da kažem, prva stvar jeste da mi nismo srušili pokret, mi nismo odustali od ideje, mi nismo ništa učinili na tom polju. A da bi shvatili da je činjenično stanje, znači sve ove klevete, laži koje ste čuli danas, kroz, odnosno ovih dana kroz medije, vidjeli ste da je čak i Dodik bio tu upleten, jer Nestorović govorio da mu je on to posavetovao. A onda ste čuli izjavu gospodina Dodika, šta je rekao, da je on samo predložio Nestoroviću da oni prihvate da uđe u koaliciju oko Beograda. Dakle, problem je bio ovdje u jednom čovjeku koji je imao poštovanje i ja sam prema njemu imao i sada imam poštovanje kao prema doktoru, prema nekoj javnoj ličnosti. Nažalost, sve je to bilo višestruko degradirano njegovim postupcima, njegovim ovim nastupima, njegovim insinuacijama, da ne kažem mnogo gore stvari koje su vezane za mene, jer je on do posljednjeg dana meni davao faktički naloge, iako smo mi ravnoznačni što se tiče donošenja odluka, ali ja sam činio sve na volju, naravno predsjedništva, ali i njemu, šta god je bilo potrebno da bi to funkcionisalo. I znate, negdje sam svoj ego zakopao da bi upravo ta ideja opstala. Međutim, ona nije mogla da opstane zbog njegovog tog projekta. Kako reče jučer general Mitar Kovač, on je rekao da je ovo apsolutno projekat koji je imao za cilj da faktički ne samo razruši pokret, nego da ogadi narodu bilo kakvu priču suverenističku, kao što smo i mi imali, da ogadi narodu mogućnost da veruju više bilo kome u budućnosti koji su se pojavili na ovakav način kao mi. Nažalost, to su uspjeli. Nažalost, mi shvatamo posljedice svega toga, ali ćemo nastaviti da se borimo. Ono što je jako bitno, moram da vam kažem, mi smo sinoć imali sastanak, znači, sa svim odborima Beograda. Ono što je također neistina koju iznosi Nestorović jeste da su to baš svi odbori sa njim. Evo, imate sliku objavljenu na našem Telegram kanalu Mi glas iz naroda, gdje vidite da su sve opštine, dakle svi odbori u Beogradu su uz nas, ne uz nas pojedinačno, nego uz nas kao ideju. I oni su svi lijepo izjavili da oni nisu tu prišli zbog harizme gospodina Nestorovića, nego su tu došli zbog ideje koja ostaje i koja je izvorna u našem pokretu. A to što Nestorović... Ideje. Oko naših ideja sa kojima smo izdašli ispred naroda, mislim, sada bi bilo dugo da vam ja sad čitao naš program. Da, po najmanje ljudi čuju te ideje. U posljednjih dana najviše je, glavna vest je vaša rasprava, što generalno ništa ne znači, čak naprotiv. I sami ste rekli da ovo je slika koja odlazi onako ružno u svet. Jeste, pa ja se slažem, ali mi ne možemo ništa, pazite, toliko, vi ste vidjeli da sam ja bio glavna meta napada. Ja jesam tu bio neko koji je bio i po njihovom zaduženju koordinator, koji je najviše tu operativnog dela posla radio, i naravno da su oni na meni nacrtali metu. Ja sam se trudio. Mene su stvari branile moje kolege, od Siniše Ljepojevića do svih drugih koji su tu i koji su znali tu istinu. Ja nisam ni hteo da se čak branim, ali da. Jednostavno ne možete da izađete iz tog blata, jer stalno vas u njega uvlače, a mi želimo da idemo. Aha. Moram da vas prekinem jer smo zaista probili sve termine. Hvala vam na ovom uključenju. Lidija, hvala i gospodinu Gajoviću. Olivera, hvala takođe vama. Poštovani gledalci, idemo direktno na kolegijum.